Kulje traje već maltene godinu dana. Direktor firme od 1. marta ne dolazi u firmu, znači mi dalje ne primamo plate, nemamo zdravstveno i socijalno osiguranje, a naš direktor je podneo zahtev za stečaj Višem privrednom sudu u Požarecu. Znači, ispada da mi sami sebe tužimo sad, odnosno teramo u stečaj. Ljudi koji su upropastili firmu, sad su podneli zahtev za njen stečaj. Imali smo već dva ročišta, jedno i drugo ročište je odloženo. Mi smo se žalili na pečat koji su oni napravili, Mikulja ima svoje pečate, direktor je, pošto ne dolazi od 1. marta na posao, napravio novi pečat firme, oglasio ga je u službenom glasniku 5.4. a taj pečat su koristili, odnosno dizali pare iz trezora i još neke stvari radili još u martu mesecu. Tako da smo mi uspeli nekako da odložimo jedno i drugo ročište, sledeće je zakazano za 15. jul. Nadamo se da neće firma, mi smo indirektni korisnici budžeta, tako da mislim da nema uslova da idemo u stečaj. Ali oni dalje teraju svoju priču, poenta priče je da hoće da Mikulju rastura, znači da je gurnu stečaj da bi mogli sa njenom imovinom da rade šta hoće. Interesantno je to da recimo računi za struju i dalje stižu u direkciju Mikulje. I za struju i ove dve firme troše struju, ali računi stižu nama. Evo, juče su bili ljudi iz Elektromorave, rekli ću da će da isključe struju u direkciji, a verovatno i ovim firmama novih. Ništa, čekamo, očekujemo to suđenje, očekujemo da pobedimo na tom suđenju, jer je istina kod nas. Mislimo da firma, da Mikulja ne može da ide u stečaj i molimo i opoziciju u ovom gradu i sve ljude koji mogu da nam pomognu da se ova situacija što pre reši. I zahvalio bih vašoj televiziji koja jedina prati ovo što se radi sa Mikuljom za razliku od drugih televizija u Palanci koje su onako totalno režimske i ne znam što drugo da kažem. Mogu da kažem samo da samostalni sindikat podržava radnike, uvek su svoje radnike, to su radnici sa najnižim primanjima i prosto je čudo kako može naše rukovodstvo opštinsko da kaže tim radnicima da ostanu bez posla i odnosno da već godinu dana ne primaju svoje lične dohotke. Kao što je rekao prethodnik, mi smo imali suđenje u Požarecu povodom stečaja javnog komunalnog preduzeća. Tu je došlo do toga da je direktor sam sebe maltene tužio i praktično mi sindikata se sami čudimo. Ako znamo da svake godine se plan i program Mikulje stavlja na skupštinu i skupština izglasa plan i program i finansijski, odjednom sama ta skupština stoji protiv tog programa. Prosto se čudimo ako jedan direktor koji postavlja sama skupština opštine i upravni i nadzorni odbor kao sada, što je da su najodgovorniji ljudi koji treba da odgovaraju za tako nešto, ispade da su radnici krivi koji su radili i koji su zarađivali za svoj lični dohodak. Znate i sami, Mikulja je jako profitabilna firma, to je nemoguće da oni mogu da idu u stečaj. Prosto je nemoguće samim tim što je indirektni korisnik budžeta, sama opština, samo jedno zemljište ili jedan objekat koji se da, to je indirektni. Prosto smo se začudili da naš direktor koji sad ne dolazi, odnosno direktor Mikulje, ne dolazi već 4. i 5. mesec u firmu, ne zna kako se finansira budžet. Prosto se pitam šta su radili odbornici Skupštine opštine, kojeg su oni kapaciteta i znanja da tako nešto mogu da dignu ruku za takvog čoveka i za takav nadzorni ili upravni odbor. Prosto je neverovatno da se takve stvari dešavaju u Smederevskoj Palanci. Prosto je nemoguće da naše rukovodstvo može da pošalje takve ljude da vode uopšte ta javna preduzeća. Oni smatraju da su to neki ljudi koji bez njih ne može opština. Upravo su dokazali kakvi su to ljudi, kakva nam je ta opština, sa kakvim raspolažemo ljudima. I prosto mi ovde u Mikulju, odnosno radnici, se čude šta se sve ovo dešava u našem gradu. Želeo bih da svaki pođe i da kaže ono što jeste, a što nije, nemoj da lažemo. Da imamo sve, a u stvari nemamo ništa.